Javila sam se, gospodine Marinkoviću, i malo pre po amandmanu koleginice Tomić, niste mi dali reč, iako sam bez uke i buke 40 minuta strpljivo čekala. Uvezaću oba amandmana. Koleginice Tomić, vezano za agendu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i 17 prioriteta, pošto ovi ovde koji pokušavaju mene da ometaju da govorim iz ovog SIS, što bi rekla Vjerica, Saveza za izdaju Srbije, ne znaju o čemu se tu radi. Dakle, radi se o veoma ozbiljnoj stvari kojom bi se Srbiji omogućilo da se smanji, jel tako, siromaštvo, da se izvrši potrebna registracija i evidencija svih onih kojima je pomoć potrebna, a da bismo to uradili, potrebno je da imamo mogućnost da pomognemo našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji. Morate da shvatite, i to nije nikakva teorija zavere, ovde su ministri iz Vlade Republike Srbije, tu su kolege narodni poslanici, da je ovo veoma ozbiljan trenutak za zemlju. Ovo što oni urliču, viču i lupaju klupe, to je nešto što je njihovo pravo i to meni ne smeta. Ali to ne bi bilo ništa sporno da to nije sinhronizovana akcija sa onima koji nam otimaju Kosovo i Metohiju. Vi sada da pitate Sandu Rašković Ivić, bilo koga od njih ovde, šta predstavlja ta agenda, oni pojma nemaju. Ona možda zna kako se vrši registracija izbeglica, jer je za to stavila u svoj džep 500.000 dinara. Žena je bila na čelu komesarijata, pa kaže, dao mi je OEBS. Naravno da izmišlja. Zato se ona i odružila sa Boškom Obradovićem, koji na isti način otima pljačka iz budžeta Republike Srbije, pere novac i sve to rade, i ovo ništa nije slučajno, budite sigurni u to, u trenutku kada jednom od poslanika, kolegi Miloju Ostojiću i košarkašima košarkaškog kluba Partizan, Šiptari ne dozvoljavaju da uđu na Kosovo i Metohiju. Ja govorim po amandmanu, naša poslanička grupa ima 19 minuta, a vi se malo umirite, gospodine Marinkoviću, jer o registraciji pravnih lica i o vama ću da govorim na kraju mog izlaganja. Dakle, što se tiče njih i njihove politike, ja ne znam zašto vi uopšte, to je vaš način, dobro, i branite se i branite vlast, ali kada bi neko iz Srbije trebalo od ovakvih da se brani, pa znate, oni su jedna šaka onih koji su izgubili sve onog trenutka kada su pali sa vlasti. Ja se sećam i ovog Živkovića i svih ovih likova ovde. Znate, on je pao s vlasti na osnovu argumentacije Srpske radikalne stranke. O lopovlucima, o izdaji, o kriminalu, o zloupotrebama, o otpuštanju radnika. I sada, da neki takvi remete nešto, da govore nama o demokratskim procedurama, da jedna Sanda Rašković Ivić, koja je bila po trčku Jeremića i Tadića i svih, da bi bila ambasador, da bi bila na funkcijama, kaže Vjerici Radeti da ona nju ne treba da hvali jer bi to za nju bilo uvreda. Pa uvreda je da vi to uradite, gospođo, jer Vjerica Radeta, za razliku od vas i vaše porodice, a imamo sve šta je vaš otac govorio u kabinetu Franje Tuđmana, valjda nije znao da se snima, pa je Franji govorio da je divan čovek kome se on divi, pa treba da izađe na izbore 90. godine u Srbiji, a Srbi su, znate, agresivni mi ovde Srbijanci, dakle, ja se u tome prepoznajem jer sam iz Šumadije. Dakle, takvi ljudi pokušavaju nama nešto da spočitavaju. Ja moram onda i na to da se vratim. Jer znate, ako se jednom zloupotrebi položaj koji vi imate, ako se opljačka budžet, kao što je dotična gospođa uradila manipulacijom sa izbeglicama sa Kosova i Metohije, to ćete da radite uvek. I onda vi kažete, pa znate, jedna Vjerica Radeta, ona tako priča jer je u dogovoru sa nekim i ona brani vlast i tako nešto. Vjerica Radeta je časna Srpkinja iz Livna, gde su ustaše kojima je Sanda Rašković Ivić rekla da je legitimna okupacija Republike Srpske Krajine 1941. godine ubili njenog dedu Stevu Solunca i 1600 Srba u Livanjskom polju. Vi mi tada niste dali mogućnost da govorim. Dakle, gospodine Marinkoviću, ja mislim da vi uopšte niste ni u ovom trenutku skoncentrisani da pratite ni amandman koleginice Tomić, ni amandman Jelene Žarić-Kovačević. Jer da jeste, vi biste se zapitali takođe kod evidencije registracije fizičkih lica, preduzetnika, tako koleginice Kovačević,
i pravnih lica, kako je moguće da na višoj preduzetničkoj školi na kojoj vi radite, a tamo valjda moraju da se plaćaju doprinosi za obavezno socijalno osiguranje, Rasim Ljajić, predsednik stranke u kojoj ste vi još uvek, a valjda pretendujete da budete, predsednik te stranke kada njega ovi oteraju ili kad podnese ostavku, što nije do sada uradio, može da radi kao predavač i saradnik u nastavi, to stoji na zvaničnom sajtu Agencije za borbu protiv korupcije, i da prima platu od 75.000 dinara. Objasnite mi, kako jedan čovek, Rasim Ljajić, može kao lekar koji nije završio ni magistarske ni doktorske studije da radi u nastavi na školi u kojoj ste vi predavač i jedan od vaših kolega iz poslaničke grupe? Sve su to pitanja na koje vi nemate odgovor i zato vam ozbiljno govorimo. Srpska radikalna stranka nikome ništa ne zaboravlja. Sve ćemo i do detalja da govorimo o zloupotrebama, mahinacijama, a pre svega o pljački države i naroda i vaše neodlučnosti da zaštitite Srbe na Kosovu i Metohiji. Hvala. Daću reči po poslovniku i na konto svih prava kada prestanete da vičete. Na taj način nećete ništa, rekao sam vam na početku, nećete ništa postići, tako da možete vikati, možete lupati, udarati, pokušavati da dođete ovde, možda i šta ćete da probate, ja to ne znam, ali kada budete obezbedili da možemo normalno da radimo, molim vas, znači za džentlmenski dogovor i za pravila ponašanja u Narodnoj skupštini u skladu sa Poslovnikom i u skladu sa Zakonom o Narodnoj skupštini. Ja vas molim. Pokažite mi to, pokažite to građanima i svima nama da možemo normalno da radimo. Ja stvarno apsolutno ne znam čime sam i ja to zaslužio i bilo ko, i pogotovo i ministri koji su danas ovde da diskutuju o budžetu. Stvaramo jednu jako lošu sliku o parlamentu, ali dobro, građani će to oceniti. Na član 1, Milosa Milojević, izvolite. Uvaženi potpredsedniče Narodne skupštine, cenjeni ministri u Vladi Republike Srbije, dame i gospodo poslanici. Na osnovu člana 161 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije, podneo sam amandman na predlog zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja. U članu 1 predloga zakona predlažem da se doda stav 2 koji glasi: ovim zakonom postiče se sveukupni razvoj Republike Srbije s posebnim osvrtom na unapređivanje privatnog sektora. U tom smislu, ovim amandmanom dodatno se definiše predmet ovog zakona. Republika Srbija je prethodnih godina sprovodila niz reformi sa ciljem modernizacije državnog sistema uprave. Prekidam rad Narodne skupštine i nagoveštavam poslanicima da u skladu sa poslovnikom ne smeju da prilaze predsedavajućem. Molim narodne poslanike da to ne rade kako se ne bi pozvao na poslovnik. Hvala unapred na razumevanju i molim vas da nam obezbedite da nastavimo da radimo. Zbog građana Republike Srbije, ne. Ne želim nikoga da slušam, imate sedišta, mesta, javite se slobodno, nije nikakav problem. Parlament je demokratski, javite se. Dajem pauzu i ja vam samo govorim da u skladu sa poslovnikom nemate pravo da prilazite. Hvala. 15 minuta je pauza. Hvala vam puno.